Radi propadanja. Jao, daleko. Visoko. Kako? Visoko. Koliko nam? 2.23. 2.23? Mhm. 2 minuta da moram. To se sklop za definiciju. Brate, odmori pola minuta i radiš tih 7. Opet isto? Ne. Mislim, jebe kolje. Sede masa lako. E, ima dovoljno. Ma, zajebano bre, vlaga vlaza mi je sad. E, ima da skine struki, skilažu u piču metka. Ajde, štih sem. Koliko je? Trip. Trip? Ajde, školim da se osam. Smorit će se ljudi, vrne. Ne promatuj, bre. Da. To skrati sadno to vreme iz njih. Pa se ne radi u pegama, jel? Ne, ovo između vreme nek ide onako usporeno, razumiješ, a posle ubrzaš na snimku. Ajmo. Ajmo. Bravo.